Mnogobrojni lični predmeti i arhitektonski projekti izdanja koji su simboli Niša čini i memorijalnu postavku posvećenu arhitekti Aleksandru Medvedevu. Na ovaj način društvo arhitekata Niša i grad odaju počast velikom arhitekti koji u svom birou isprojektovao više od 100 privatnih i javnih objekata za otvaranje spomen sobe, ali i objavljivanje monografije projekti arhitektura Medvedeva, zaslužen je njegov sin arhitekta Mihajlo Medvedev. Moj otac je jako puno toga projektovao po Nišu i pre rata, a i posle rata. A ulica je njegova pored tehničke škole koju je on projektovao i tako dalje. Tako da znaju dosta ljudi. Sad sam u naponu nervoze, što bi se reklo. Očekujem da se ovo sve uspešno završi, da odem kući i da kažem odužio sam dug, kao što sam napisao, evo, miran sam, odužio sam dug. Aleksandar Ivanović Medvedev rođen je 1900. u Rusiji, a studirao je na Tehničkom fakultetu u Hrakovu, koje je prekinuo zbog revolucionarnih sukoba i nastavio u Beogradu. Diplomirao je 1929. kada je odlazio u Banja Luku, gde učestvuje na konkursima i gde je bio nadzornik za izradu više značajnih objekata. Sa porodicom ovaj ruski modernista 1935. prelazi u Niš da živi i radi. Ideja je stara, da se organizuje ovako jedno mesto koje će biti posvećeno, mogu da kažem, najznačajnijem niškom arhitekti. Posebno između dva rata, a i u posleratnom periodu. Mi smo iskoristili mogućnosti u zgradi našeg društva arhitekata da organizujemo postavku, stalnu postavku, znači koja će da ne samo posetiocima omogući da prosto uđu u radni kabinet jednog takvog arhitekta, jednog takvog ranga, gde je njegov sin srećom sačuvao apsolutno sve, znači od nameštaja, od ličnih predmeta, od projekata, kompletnu projektnu dokumentaciju koju ćemo mi da sistematizujemo, digitalizujemo i tako dalje. Znači, ovo je neki prvi korak ka formiranju muzeja arhitekture Niša. U Nišu ulica kraj tehničkih fakulteta nosi njegovo ime, a postoji inicijativa da se spomen ploča postavi na dom Šegrtske omladine, odnosno na današnju zgradu Skupštine grada Niša. Spomen soba Aleksandru Medvedevu otvorena je u prostorijama Društva arhitekata Niša u ulici Milojka Lešjanina 52.